Iza Fusalera Loznice su dve nedelje teških treninga. Ostalo je sad još negde oko tri nedelje do debija u Futsal Ligi šampiona. Kakav je plan i program u naredne tri nedelje? Pa pre svega da vas pozdravim posle dužeg vremena. Pa plan i program je sledeći, da se što bolje spremimo za ovo što nam predstoji u Švajcarskoj, u Bernu. Mi imamo dosta novih igrača, to su, opet kažem, neka provereni igrači, ali novi su u ovom sastavu, u ovom klubu i samim tim igrači treba jedni druge da upoznaju. Mislim da nećemo imati problem što se tiče fizičke pripreme, ove dve nedelje su fenomenalno radili. Imamo, da kažem, taj problem sa tom koronom, tako da su uvek neki igrači odsutni. Pokušavamo da izolujemo igrače što bolje umemo i što bolje možemo, ali ne plašim se odlaska u Švajcarsku i mislim da će ekipa biti zaista spremna. Imamo zavidna imena i imat ćemo stvarno jaku ekipu što se tiče i klupe i prve postave. Prepostavljam da iz vašeg velikog igračka i trenerskog iskustva imate neke informacije o ekipama sa kojima ćete se susreti u Švajcarskoj. Pa to su neke ekipe, opet ovaj deo Lige šampiona, opet neću da omalovažavam nikoga, ali mi moramo reći da smatram da smo apsolutni favoriti. Ne vidim da imaju neka pojačanja koja mogu da nas ugroze. Znam da tu postoji neki par Brazilaca koji samo ime i kad spomene neko u javnosti Brazilac, svi se nekako plaše, ali mislim da i kao igrač igrao sam sa velikim imenima i sa velikim igračima. Verujte, ako imate strah, to onda ne treba da igrate ni protiv malih ni protiv velikih igrača. Ja opet nastojim da se ekipa spremi što bolje može, da odemo rasterećeni sa ogromnim samopouzdanjem, jer opet kažem, ova ekipa, mislim da ove godine treba da pokaže opet jednu klasu na višem nivou, jedan kvalitet koji će po mom mišljenju zaista da pleni. Liga šampiona je Liga šampiona, ali verovatno je nacionalno prvenstvo broj 1. Da, naravno, pa Tudoro uvek je imperativ da se osvoji prvenstvo i ovaj put. Hvala Bogu, nećemo ga osvajati, nego ga moramo odbraniti. Samim tim mislim da će sa psihološke strane biti jako teže to uraditi, ali se uzdamo igrača koji su došli i koji treba da odbrane epitet pojačanja, jer oni su, da kažemo, taj neki novi elan i nova svežina u ekipi koja će vući napred, naravno uz ove igrače koji su dokazani i pokazani na futsal prostorima. Ništa, samo da vam poželimo puno zdravlja i uspeha. Hvala takođe.